Više si držiš. Ne brinj ti, samo neko vam da, jako lako će. Branite me, brani me, kada dođem sa svojom surovom! Slavka, brani! Dobra ste! Nemoj me, Savada, nemoj me, Savada, vadite me! Željko, vadi joj njega! Dobra ste je, bre! Vadi me. Bože! Dobra ste je! Molite, gledajte me na dijaču, Slavka. Nemojte me na dijaču. Molim! Slavka se neće. Ne, ne možemo, ja! Molim! Ne čujem! Nemojte me na dijaču! Ne čujem! Kada su u vrtiću? Meni te fore, a? Vendi, kada su deca u vrtiću, kad momak hoće da kaže devojci da mu se sviđa, iskoristiš svaki način da to pokaže, razumeš? Ne, zajebaj se. Ne znamo. Što ti je ubacio, Slavko? Ubacira me cijelo vrijeme. Izaziva svjetski rat. Trojica je u vuku, čovječe, se pali za ruke, spašavaju. Što su stavljaju? Ako ti se neko sviđa, zašto moraš to na grub način da pokažeš? Priznaj da si hteo da je vidiš mokru i sad ovako mi s mokre majice. Soraja, to ti je alfa bužija. Da, da. A to što sam u mokre pešpirinče sklanjala noćas tamo... Slušaj, izražava mi se ovdje na sunce, provocira me. Šta ti rekla? Konstantno me provocira, čovek. Zvala sam Severnu Koreju, da te bude da ubužiš. Severnu Koreju, Severna Koreja. Veliki problem, moramo da pozdravimo zbog njega. Čujem da pozdravimo. E, vidim da stavlja. A Severna imaš za tamo što nisu zarebi. Znači, nastavlja. Ja pitam Zlata da to zbacaš u nuklearne probe, kaže bacam. Strašno se zavljeno. Šta ste provokacije na međunarodnom nivou? Ovo ti se računa kao fizički napad. Da, da, da. I seksualno zlostavljanje i si je vukao ovako, celo vreme. Može da te tuži sad. Zašto? Koje si? Pokušaj! Pokušaj! Mogu da ti nadmukujem što hoću. Svako, lidne su gotovi. E, bravo. To je jako važno sad. A vidi ko te poslušaj. Vidi, vidi šta radi. Vidi, vidi. Vidi ko te poslušaj. Supruk? Supruk? Zamijenila je meni babana. Tvoja suprugica. Danas je divan dan. Divan dan. Jao, vidi ovo. Vidi kako su sladki. Vidi, vidi. Vidi ovo. Jao, kako te piskaju. Volite se, volite se. Ko se bije, taj se voli. Tako je, ljubav neko stoji. Tako je. Subite vi gleda. Slavko je pravi onaj agresivac iz osnovne škole. Onaj kad je zaljubljen u tebe i onda te kao proziva i dira te i sve. Da, jer neće da ti stavi za znanje da te voli. Ti si onako. Ali sad je vreme ostavite tom desni da čujete nešto što smo od noća zgovanija otkrili. Svečno će vam, pardon, reći. Malo nam je neprijatno, malo nam je prijatno, zavisno s koliko god se gleda. Mi smo noće skoko 4,5, onaj je bio polusu, mokra peškirićena žuta. Ako neko vidi moju torbu, nek mi ja. Svalko okrede, da je tako bilo. Što on radi sa tim? Svalko je klopak. Evo, Svedok je tu. A šta to znači? Jaj! To znači, vi nam protumačite. Jaj. Mokre peškirićena. Možemo je zavljati.